Saveti lekara, sada potpuno aktualna tema. Kako razlikovati prehladu od gripa? Da. Današnja gošća je doktorka Milica Tatović. Ona je otorinolaringolog kliničko-bolničkog centra Zvezdara. Dobro jutro, doktorka, i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Jeste primetili da svi imaju neki problem sada, i svi, ali se svi dvome da li je prehlada ili je grip, da li je virus ili je bakterija, ili kombinacija ta dva. I šta je najčešći odgovor sada? Mislim, zašto su svi bolesni? Kako da vam kažem, evo sada kad bismo uradili anketu i ovde kod nas, ne svako drugi, rekao, možda jedna od tri osobe, četiri, nije bolesna. Da. To, grip, odnosno prehlada, je najčešća respiratorna infekcija današnjice. Zapravo i najčešća bolest današnjice, lepo ste rekli. I oba oboljenja se ubrajaju u respiratorne virusne infekcije, znači izazivač je virus i zahvata ulazna vrata je respiratorni sistem, gornji i donji respiratorni putevi. Međutim, velika razlika je u tome što je prehlada naziv ili kijavica, kao što i sam naziv kaže, jedna bezazlena infekcija koja se preleži na nogama, prođe bez posledica. Znači, prehlada je infekcija. Da, jedna infekcija, dobro, samo sluznice nos. Zahvata samo gornje disajne puteve, opšte stanje uglavnom sasvim dobro. Ne boli vas grlo? Ne, curi nos, to je tipičan znak. No, pacijent nosi maramicu, to smo svi videli, šmrca, difuzno, profuzno curi, ne zadržava se sekret, malo svrbi golica u nosu, pecka i prođe za dan, dva, pacijenti praktično se i ne javljaju lekaru. Na nogama to sve preleže, mada to ne bi trebalo jer su oni isto infektivni, zarazni. Virus je veoma kontagiozan, širi se i upravo zato je bolest česta. Dobro, da li prehlada ima veze sa niskom temperaturom? Yes. Odnosno sa tim da kada se ne obučete dovoljno dobro, da vam je hladno, pa iz toga proizilazi to što je prehlada, odnosno što ste rekli, da, virus. Tako? Virus. Svaki odnos između dva organizma zavisi od obe strane, međutim tu su i spoljašnji faktori veoma bitni, a to su velike temperaturne promene, hladan i vlažan vazduh, jer prosto virus nije otporan na sunčevu svetlost i na temperaturu, čak ni na sobnu temperaturu. Tako da mu pogoduju kasno proleće, odnosno kasna jesen, rano proleće i zimski period. Tada je bolesti najučestelije. Dobro, ali kada vidimo nekoga sa maramicama, kao što vi kažete, ali i čujemo nekoga da kašlje, onda to može da bude šta? Kada nisu samo gornji disajni putevi. Potencijalno, rekla sam, i tok bolesti zavisi od obe strane, znači od karakteristika samog domaćina, da li se radi o detetu, starijoj osobi, hroničnom bolesniku sa prosto lošim imunološkim sistemom. Kod takvih bolesti, kod takvih osoba, bolest može i dalje da se razvija, da se spušta kanalikularno i da dovede i do infekcije donjih disajnih puteva. Mada prehladu i grip izazivaju različiti virusi, teoretski svi virusi mogu izazvati jednu i drugu bolest. Prvo, često čujemo u poslednje vreme to da ljudi kažu malo me golica grlo. Da. Počeo sam ili počela sam da kašljem, proći će. I to možda i proće. Yes. I to bez temperature i bez upale gornjih disajnih puteva. Da. Opasno je što grip zapravo zahvata ceo respiratorni trakt i gornje i donje disajne puteve. Pa osim te kijavice, svraba, golicanja u grlu, pojavljuje se i kašelj, promuklost i čak opasno otežano disanje, gušenje. To je naročito opasno kod dece, gde su disajni putevi uski, sekret ne znaju da izdreniraju, ne mogu isto vreme da dišu i sišu, znači teškoće uzimanju hrane, proliv, povraćanje. Uopšte, odojčad i mala deca reaguju opštim simptomima. Eto, znači, osnovna razlika kada posumnjamo da nešto nije u redu, što se pored kijavice i te maramice koja je neophodna, javljaju drugi simptomi koji obaraju pacijenta. Sama reč grip na francuskom znači ščepati, zgrabiti. Znači, potpuno ga obaraju s nogu. Čuli smo da pacijent uvek kaže sve me boli, mišići, kosti, zglobovi. To znači da je propraćeno sve i nekom temperaturom, jel? Jeste, lošim opštim stanjem, visokom temperaturom, malaksalošću, energijom. Znači, kada se javiti lekaru, kada vidimo da to ne prolazi posle dan, dva, da ne ide na bolje, ili kada prosto
duže traje nego što bi trebalo. Ali vi ste čuli sigurno da ima i onih ljudi koji kažu ako ga lečim trajeće 7 dana, ako ne lečim trajeće nedelju dana. Pa, virusne infekcije zapravo nemaju uzročnu terapiju, to je samo simptomatska terapija. Leči ili ne leči ili obično spontano prolazi. Lekovi koji se tu daju, to su obično kapi za nos, neki analgetici, oni služe samo da olakšaju simptome, odnosno tegobe, i da ne dođe do komplikacija. Za disajne puteve je bitno da budu prohodni, da se dobra drenaža stvara i znači da nos nije zapušen, da u sinusi ulazi vazduh, da su sve te šupljine. Ali koji je to moment kada vam doktori prepisuju antibiotik ili vam kažu uradite antibiotik za svaki slučaj? Mi svi volimo da se lečimo tako što pitamo nekog doktora koga poznajemo, ne odemo na pregled ili odemo na pregled pa onda ne damo krv ili ne uradimo bris. Dakle, koji je to moment kada se antibiotik konzumira? Antibiotike, to je poznato, ne treba uzimati na svoju ruku jer neće pomoći. Potpuno nema, stvara se rezistencija. Ne možete da ga kupite. Kada posumnjamo, ako sekret iz nosa nije bistar, nego je zamućen, gnojav i žut, to je znak da je došlo do bakterijske superinfekcije. Često se uradi bris nosa, u čisto virusnoj infekciji kultura je uredna, a ukoliko se radi o bakterijskoj infekciji, izoluje se uzročnik i obično su oralni penicilini to što damo u terapiji. Imamo prvo pitanje za vas. Da čujemo što kažu gledalci. Halo, dobro jutro. Ćuti. Dobro jutro, izvolite, sluša vas, doktorka. Halo. Izvolite. Dobro jutro, pozdrav za sve. Dobro jutro. Takođe. Ja bih htela da pitam doktorku da nam objasni da li se vredi vakcinisati protiv gripa, pošto je to sada aktuelno, a svedoci smo da se masa, čak i mojih prijatelja okoline, uopšte ne vakciniš. Ja se vakcinišem, na primjer. I redovno se vakcinišete hvala, ili ne? Hvala, pozdrav. Da li se redovno vakcinišete? Da, redovno se vakcinišemo, čak i moj pokojni deda se vakcinisao, a prosto i otac koji je lekar, a masa se žali naroda da je bolesna, a uopšte ne pada na pamet, kao je se vakcinišete, ne. Da, pa to ste potpuno u pravu. Da, hvala vam na ovom doviđenju. Je li ta vakcina protiv gripa potrebna, dobra, olakšavajuća okolnost upravo u ovom periodu? Vakcinacija se savjetuje svim onim pacijentima koji spadaju u rizične grupe, a to su oboleli od hroničnih kardiovaskularnih i respiratornih bolesti, astme, starije osobe sa bolesti srca, krvnog pritiska, kod kojih bi to pogoršano opšte stanje, jer virus dovodi do jedne intoksikacije organizma, moglo čak i letalno da se završi. Znači, vakcinacija se savjetuje uvek kod tih rizičnih grupa. A zašto se vakcinacija ne savjetuje svima? Dakle, ako je to nešto što je dobro, ako je to nešto što može da vam, kažu, ne može sasvim da... Dakle, vakcina nije garant da nećete da se razbolite, ali ako se razbolite, simptomi će vam biti mnogo blaži nego kada niste vakcinisani. Zašto onda svi se ne vakcinišemo? Dakle, lepo ova žena pita, ja se vakcinišem, zašto se ljudi oko mene ne vakcinišu? Pa to je stvar ličnog izbora, ukoliko nije neophodno. Prosto, ako ste nekad imali neki težak grip, sledeći put ćete verovatno želeti da se vakcinišete. Mislite ćete sami, mislite. Jeste, da, prosto. A vas često pitaju ljudi, da li često ljudi imaju ovu dilemu ili ne? Pa imaju, svi smo čuli i u medijima. Ja sam ipak za to, naravno, to je naša struka i savjetuje se vakcinacija, jer ipak treba voditi računa o svom zdravlju i ozbiljno se ponašati prema tome. Ali da li ima efekta ako se velika većina ne vakciniša, recimo ako postoji ta opasnost, pa se vi kao jedinka okruženi svima koji imaju virus, ali to onda ima nekog efekta? Problem sa vakcinom je što virus jako menja antigena svojstva. On prosto izmiče nam kontroli. Svaki od ove 4 virusa koji izazivaju grip ima preko 100 podtipova i vakcina je samo za jedan podtip koji se očekuje u toj sezoni. Ne znači da će tako i biti i da su ljudi zaštićeni i od drugih vrsta virusa za koji nisu vakcinisani. Tako da je to nešto što stvara dilemu. Da, imamo još jedno pitanje. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro, izvolite u programu. Halo, dobro jutro. Htjela bih da pitam, ja sam onkološki pacijent. Dobro. I da li se preporučuje vakcinacija protiv gripa kod tih pacijenata? Hvala vam. Hvala. Preporučuje.
isključuje se jer zbog teškog opšteg stanja prosto je smanjen imunitet i imune sposobnosti tog organizma. Sve u svemu, prevencija, kako bi trebalo da se štitimo, da se čuvamo? Šta bi trebalo da radimo? U svim bolestima je najvažnija prevencija. Putevi ulaska ovog virusa su direktan kontakt, znači dodir, poljubac i kapljičnim putem. Smatra se da prilikom govora, kašnja, kijenja izbacujemo virusne čestice čak na razdaljinu od metar do dva. Dakle, vi da ste bolesni... Da, vi ako ste bolesni, vi biste mogli da zarazite recimo mene koja sedim ovako daleko od vas. Virus se jako brzo raznožava u sluznici nosa. Smatra se da dva dana od jedne čestice stvori se 200 milijardi virusnih čestica. Milijardi? Tako da ta soba je puna virusa. Ako neko recimo kine sedeći ovako za stolom, jel ste se sigurno razboleli onda? Ne mora da, znači to važi od vašeg imuniteta, utopljavanja, drugih faktora, lokalnih faktora, znači da li postoje neka već hronična oboljenja nosa, sinusa, respiratornih... Dobro, znači da se malo klonimo ljudi sada. Pa, prosto... A čajevi, limun, vitamin C, da, to... Da, znači sva sredstva koje podižu opšti imunitet, to su utopljavanje, šetanje, čist vazduh, zapravo sve ono za što nos služi, a to je prečišćavanje vazduha, grejanje, vlaženje, to je ono što sprečava virusnu infekciju. Evo, samo imamo još nekoliko pitanja putem maila koje su nam stigla, samo ćemo kratko da odgovorimo. Trudnice, kako da se spasi, to pita jedna gledateljka, da li smeju ili ne smeju da se vakcinišu? Pa ne bi trebalo, ako planiraju trudnoću, mogu da... Ne, trudnica, ali dakle, znači da je trudna. U trudnoći ne. I sam treba ipak da se maksimalno štite nekim maskama, da nisu u kontaktu sa obolelim i da podižu taj imunitet svoj, znači da se... Ishranom i fizičkom aktivnošću. Bitni su proteini, vitamini. Da li može samo brisam iz nosa da se odredi da li je reč o virusu ili bakteriji, pričamo o detetu od godinu dana, ili je neophodna krvna slika? Često je potrebna krvna slika. Ona nam tačno po svojoj toj leukocitarnoj formuli pokaže da li se radi o virusnoj ili bakterijskoj infekciji. Nekad tražimo i RTG nalaz pluća kada sumnjamo na bronhopneumoniju. Eto, to bi prilike bila. Hvala vam mnogo na gostovanje i hvala na svim savjetima. Nestanak registarske tablice, kako se...